zastade, učinilo je se da nešto šuš, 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 okrene se i primeti da je neko posmatra iza drveta, da je vrebaju dva velika oka. Znate ko je to bio? To je bio strašni, dvooki zvanzemaljac. Nije se on stidao ništa. Prišao je on, Crvenkapiju, pitao: šta to radiš, devojčice? A ovo se savila da bere cveću za baku, pa kaže: berem cveće za bolesnu bakamaru, nosim je hranu, kolače i bateriju za mobilni telefon. Gde tvoja bakamara živi? Upita strašni dvoki vanzemaljac. Pa tu, evo na kraju ovog šumarka, reče Crvenkapa. S kime živi tvoja bakamara? Nastavio je da zapitkuje strašni dvoki vanzemaljac. Moja baka Mara živi sama. Ponekad je posjetim ja, ponekad moja mama, ponekad je čuveni lovac Luka.